Nevjerovatno je, vi pričate o opoziciji. Milica Stamenkovski je rekla u prenosu uživo Aleksandru Vučiću da je njemu najteže. Da je njemu teže nego caru Lazaru, jer kaže, car Lazar je sa desne strane imao Miloša Obilića, a pogledajte koga vi imate. Ona se preporučuje da dođe na tu desnu stranu. Miloš Jovanović je rekao, mi smo opozicija režimu, ali nismo opozicija državi. Boško Obradović je s jedne strane pričao kako je to izdaja, ali onda rekao, ajde da podvučemo crtu, pa idemo svi dalje zajedno. Ne znam kako mu se zove onaj njegov poslanik, on je rekao, gospodine predsjedniče, prvo su ga hvalili šta je sve dobro uradio, onda je rekao, mi, gospodine predsjedniče, nismo opozicija državi i nismo opozicija vam. Mi smo opozicija ovoj vlasti. Pa ko je to vlast ako nije Aleksandar Vučić? I na toj sednici se videlo da se ta takozvana opozicija, bez obzira da li dolazi sa ove lažne patriotske strane ili lažne proevropske, zapravo bori za naklonost Aleksandra Vučića. Ja sam očekivao da će oni produžiti tu sednicu i na treći dan, jer ova dva dana mu je zaista jako dobro išli. On je imao pripremljene od strane BIA dokumenta za svakog od ovih, za neke možda istina, za neke laž. Naprimjer, evo ja sam video on je Mikija Aleksića, kome ja ne mislim dobro, ali navodim samo kao primjer. Iznosio je kako je više puta krivično osuđivan. Kad je Aleksić rekao nisam, Vučić čita presudu i kaže u ime naroda to prekršajni sud. Ljudi, prekršaj. Prekršajna odgovornost, što je navodno, ne znam, vređao nekog milicionera, nebitno. Krivična i prekršajna odgovornost su dve različite stvari. Zar Vučić kao najbolji student pravnog fakulteta, najbolji student navodno pravnog fakulteta, to ne zna. Da zna razliku. Da. Druga stvar, šta mi je možda, bilo je tu raznih bljuvotina i gadosti u Vučićevom stilu, šta mi je možda i najviše negde zasmetalo? On proziva onoga Slavišu Ristića, o kome ja takođe ne mislim dobro. Je li on samo gleda da će se ogrebati za mandat, pa kako god. I svi su oni imali svoj udeo u ovome, u ovoj situaciji u kojoj sad nalazi Srbija, imaju svoju odgovornost. Ali, on proziva Slavišu Ristića i kaže, podigao si 120.463 evra u danu sa blagajne, sa šiptarske blagajne od tih nezavisnih institucija Kosova. Jedno pitanje, kako Aleksandar Vučić to zna? Je li to javno dostupan podatak? Zamislite vi državu u kojoj predsednik Republike narodnom poslaniku čita koliko je para, da li istina, da li nije. Potpuno je nebitno, ne opravdavam ja to. Ali on do tog podatka nije mogao doći na legalan način. Mogao je doći samo zloupotrebom. Zloupotrebom od strane bezbednosno informativne agencije, pretpostavljam. Dakle, zašto nije pročitao koliko su para podigli ljudi iz Srpske liste? Koliko je podigao Radojičić? Koliko je podigao Rakić? Koliko su podigli svi ovi drugi koji primaju pare i kao gradonačelnici, i kao odbornici, i kao ministri, od iste te šiptarske vlasti? Koliko su para oni podigli, pa je, Bože moj, moralno kad to radi Goran Rakić ili Radojičić ili ovo ili ona, a nije moralno kad to radi Slaviša Ristić. Vučić je terao Srbe nasilno na te izbore. Otvoreno mnogi govore o tome da se ljudi u srpskim sredinama više plaše ovih i srpske liste batinaša i te bagre nego što se plaše Šiptar. On je razbio jedinstvo koje je postojalo i manji je strah bio 99. nakon bombardovanja nego sad. I tad Srbi bili naoružani, Šiptari su 2011. pokušali upad na sever Kosova i Metohije.